I čao svima i dobrodošli na kanal Cakine kuhinje. Danas vam pripremam prelepu postnu listnatu pogaču. Eto, sad je vreme posta, pa možete i za veliki petak sad da spremite. Jako je lepa i dekorativna. Za početak u vanglicu dodamo kvasac, celu kocku ja koristim. Dodamo jednu kašiku šećera i dodamo 300 ml tople vode. I to ovako promešamo. Tome dodamo 100 ml ulja. Promešamo. I zamesimo glatko testo sa 500 g brašna. Brašnu dodamo jednu punu kašičicu soli. I sad samo zamesimo testo. Biće to jedna jako lepa dekorativna pogača. Na mom kanalu već postoji listnata postna pogača. Ovo je u malo drugačiji način. Biće to jako dekorativno, jako lepo. To je to. Što se tiče mešanja, sad ćemo da zamesimo testo rukom. I mislim da je to sasvim dovoljna količina brašna, tačno 500 g, 550 ode za ovu količinu tečnosti. Dodam ovako par kapi ulja, još malo premesimo testo. To je ta mekoća testa koja treba da bude. Baš je onako mekano testo, a opet ne lepi se. Sad ću ga pokriti samo folijom i ostaviti ga na toplom 20 minuta. A za to vreme pripremite i margarin sobne temperature. I evo, nakon nekih 20 minuta testo nam je fino naraslo. Sad na površinu stavimo vrlo malo brašna, izlječimo testo. I sad ovako smo razvukli u veku i sad delite prvo na pola i još na pola, znači na 4 približno jednakih loptica. Svaku blago oblikujemo. Tako. I kada smo ovako podelili na 4 loptice, jednu lopticu ostavite ovako sa strane i pokrite je folijom, a mi ove 3 razvlačimo sad. Uzimate prvu, dodajte brašno, tako, i sad ćemo da rastanjimo našu ljufku u neki pravougljeni oblik. Sad ćemo da rastavimo i ostale dve, pa ćemo da ih premazujemo puterom. Ovdje sam, kao što vidite, sobne temperature je ovo margarin. I još treću. Kao što vidite, razvukla sam ovako u neki pravougljeni oblik. Sad uzimamo margarin i svaki ćemo da svaku koru ovako premažite puterom ili margarinom. Ovo je postni margarin, a možete i uljem ako koristite margarin. Možete slobodno i uljem. Tako, premazali smo jednu koru
Sad stavljamo ovu drugu preko prve. Lepo ovako preko cijele kore. Dodamo sljedeće. Sad premazujemo ovu drugu koru. Otopila sam 200 grama margarina, da znate. Mislim, stajao je na toplom, nije tečan, nije otopljen, ali sobne temperature 200 grama. I dodajemo treću. Sve 3 kore ovako premazali. Sad radimo sljedeće. Trebate ovo tijesto da rastanjite u jako veliku koru. 50 puta 30 neka bude kora. Znači, evo, rastanjimo je što tanje i što veće. Kao što vidite, koru sam baš rastanjila, 50 puta 30 moje dimenzije su moje kore. Ne znam da li lepo vidite, ali mislim da se jako lepo vidi. I sad ovu koru celu premažemo margarinom. Ovako dobijenu koru sad pravimo rolat. Jedan veliki rolat. Znači urolamo celu ovu koru u jedan rolat. To treba da dobijete, vidite, skroz dugačak rolat. Sad rukom što više možete da ga rastanjite. Dimenzija moje tepsije je 30 cm, obložila sam je papirom za pečenje. E sad, rolat. Uzimate ovako neki sekač ili nož, od početka nekih možda 3 prsta ostavite, a po sredini ovako zasečete skroz do dna. Tako nešto treba da dobijete. Eto, to treba da dobijete. Sad, samo pravite kao pletenicu. Ovo gore, ovako nešto. Znači, samo je uvijajte jedno preko druge. Sad, uzimate tepsiju. I sad tu polako samo da ne prebacimo našu pogaču u tepsiju. I spojimo ovo sa ovim, ovo sa ovim. Tako. Pogaču sam prebacila ovdje u tepsiju. Sad ovaj krug da ispunimo, a to ćemo raditi sa onom prvom lopticom koju smo odvojili i podelimo je na nekih 8-9 delova. Ovako blago je sva oblikujemo. I ređemo u ove praznine. Eto, treba da dobijete ovako nešto. Sad ćemo pustiti da naraste ovako, a onda ćemo je premazati sa preostalim margarinom. Posutite je semenkama ukoliko hoćete i pecite je 45 minuta. I evo, pogača nam je pečena. Sad ću samo ovako pokriti vlažnom krpom kako bi omekšala, a onda ćemo da vidimo kakva je. Ali pogledajte vi tu lepotu testa, kako se ona tu sve lepo razlistala. Jako, jako lepo peci. Jako lepa pogača, jako. I evo, malo nam se pogača prohladila.
Ajde da izlomimo neki deo da vidimo kako je iznutra. Ona se kao što vidite još uvek puši, ali pogledajte vi ljudi ovu lepotu. To je toliko lisnato, toliko je, celo je u listiće, ne znam, toliko jednostavna pogača za pripremu, toliko lepo, kao što vidite ove iznutra se bukvalno odvajaju. Pogledajte vi ovo. Mislim da se i na snimku vidi koja je to mekoća testa. Pa eto, pogledajte. Mislim, stvarno prelepo, prelepo. Mislim da niko ko vidi ovu pogaču i da je stavite na stolu, da ne kažete da je posna, mislim da niko ne bi ni posumnjao da je posna. Toliko je žuta, toliko je lepa, toliko je lisnata. Stvarno, mislim, sve se vidi na snimku, pa eto. Probajte, pišite mi kako vam se sviđa, ne zaboravite da lajkujete video, da se pretplatite na mom kanalu. Ja vam šaljem veliki pozdrav iz moje kuhinje, a mi se uskoro vidimo sa novim. Ćao!